Sredom u klubu za dnevni boravak u Staropazovačkom parku oko podne okupljaju se članovi okoručnog rada. Jedan od organizatora je gospođa Marija Hlebjan. Kada je počelo ovo okupljanje? Okupljanje je počelo u decembru 2012. Tad smo počele da organizujemo to i tražili smo termin i tražili smo šta ćemo da radimo i nismo znali koliko će nas biti i kako će to funkcionisati. Međutim, tog 28. decembra smo dobile vunu da napravimo ko šta može. Jedna rukavica, više njih je šaleve, prsluke, male patikice, čarapice za decu, rukavice, sve i svašta. I od toga smo napravili jednu izložbu. To smo napravili i onda smo podelili siromašnoj deci, kome je šta trebalo, to smo podelili da se utople, pošto je bilo hladno vreme, da se utople u tome. I od tada se svake srede okupljate ovde? Svake srede, sem kad ja nisam tu, onda to bude jedna ili dve srede onako bez mene. A sve ostalo, a i bez žena, mogu vam reći, jer one se vrate, jednostavno tako se desi. A što se tiče redovnosti, tražili smo termin, jer kad imam posla u baštama, svaka žena do 10 sati uradi to što misli, jer posle nastaje vrućine, bar su prošle godine bile vrućine, i onda uđe u kuću i u 11 dođe ova. Do 1 smo tu, pola 2, čak i do 3 ponekad, ako se dobro zabavljamo, dobro pričamo, družimo se među sobom, i onda ostanemo i duže. S tim što, recimo, koja ima ručak da napravi, nema baš to, ali treba ručak za zaposlene svoje, do 11 ga napravi. Taman da se prohladi i onda da servira kad dođe odavde. Dobro, termin ste našli, bavite se raznovrsnim ručnim radovima. Može se videti ovde od heklanja, pletenja. Može se videti, ali mi radimo i namenski. Recimo ove torbice, to poklanjamo ljudima koji su naši gosti u klubu za dnevni boravak kada imamo druženje. Onda posela, onda dajemo Feniksovu kesicu sa natpisom, sa amblemom i prozore duše koje je eto ovako urađen i to poklanjamo Jelici da ona svojim gostima, jer sve tri ove ustanove su vezane, vezao ih je isti problem. Tako da sve to mi obeležavamo i onda tako delimo njima. Nešto ste mi rekli da ne radite baš pojedinačno od početka do kraja jedan od ovih ručnih radova, nego učestvujete nekako kolektivno tamo. Evo kako to izgleda. Recimo, dobijemo platno od jedne osobe. Obično ja crtam šta treba na tom platnu da bude i onda jedna veze, druga šije, treća plete ove drške, tako da bar petoro nas učestvuje u izradi jedne ovakve gotove torbice. Koliko imate otprilike stalnih članova da dolaze sredom? Pa skoro to što vidite, to je stalno. A usput nam dođe Vjerka, pošto ima petoro unučadi, ne može. Žene isto koje imaju decu koju vode u školu, i deca kad se vraćaju moraju da je sačekaju, te žene ne mogu u ovom terminu da dolaze. A ovo sve što vidite, one mogu da dolaze i dolaze skoro redovno. Ovde često u klubu za dnevni boravak možemo da vidimo Dragicu Turan pri različitim aktivnostima. Prisutni ste ovde kada se veze. Kako doprinosete pa sad ovoj akciji? Pa eto, tu smo svake srede. Kako se počelo, svake srede smo tu. Dolazimo, vezemo, ponesemo posluženje, neka napravi kolače, Borka skuva čaj i kafu i družimo se. I lepo nam je ovde, samo mi je žao što nije još više žena. Ne interesuju se sa ručnim radom da rade ručne radove i
Tako, ja bih volela da mnogo više nas žena ima i ovi što su došli sa strane izbeglice, što kažemo, da dođu, od njih bi mogli mnogo da naučimo, ali slabo nam se pridruživaju. Gospođa Marica Domonski se bavi, koliko ja vidim, starinskim načinom veza, punim vezom. Pa i punim i jednostavnim. Ranije sam heklala, sad ne mogu. Ne vidi dobro. Ja imam dupli vid. Pa moram jako da pazim na štrafte. Pa malo nekad ti zažmirim na jedno oko. Inače, nisam baš redovna, ali imam i baš tu veliku. Dođem i ja često. Koliko imate godine, izvinite? 76. Odlično, i bašta i ručni rad, sve stiže. Imam jako veliku baštu, pola jutra, uz kuću, a nisam ni zdrava. Ivana Tijanić je prisutna i u ovom slučaju ovde u klubu za dnevni boravak. Vidim da učestvuješ i u ovim radovima. Da, učestvujem i mnogo mi je drago što učestvujem. Ovde na druženju u klubu za starije i odrasle invalidna lica u Starobazovačkom parku se sredom okupljaju žene koje vezu i svoje ručne radove ovde prikazuju i rade. Među njima ste i vas dve, majka i ćerka, Dragica Marjanović i Smilja Milinković. Sve ručne radove što se rade ručno znadem. Ne moram se oteti ni jedan. Sve sam radila, i jeklala, i vezla, i tkala, i prela, i što kažu da pričam sve, možda je mnogo. I plug držala, i kopala, i žela, i plijevla, i sjeno kupila, i krave muzla, i ovce, i izbjeglica sam, i eto, svašta. Oko vrata imate svoj ručni rad, čini mi se. O, da, to ja radila sebi i radim. Kome god upita, oću loću. Pita da naplate, reko ne, 2 sata, imam posla i to za poklon. Još kad nabavim, imamo čega. Ako nemamo čega, ne mogu. I tako. Vi se bavite sličnim ručnim radom ili... Ja sam dosta toga od svoje majke naučila i znam mnoge poslove, ali ovde u Staroj Pazovi bavim se folklorom i ona pomaže nama u izradi nošnje, pomažemo i mi i njoj da bi lakše to uradili, pošto ona već u godinama. Nadam se da ću ono što mi ona prenela, da ću ja uspeti kroz svoj rad i bavljenje ovim što je nematerijalno, što smo sačuvali i doneli na ove prostore. Tako da ja vodim udruženje Sana koje se bavi negovanjem tradicije i običaja. Znači, ona nam je uradila svu nošnju i uz našu malu pomoć. I ja pokušavam da animiram žene iz mog društva, da se organizujemo, da se pridružimo u Staropazovčankama, da vidimo kako su i one ovde radile, kako spremaju. Nekad je tu lepa zakuska i svako donese po nešto. Tako da je jedan lep vid druženja. One su pretežno starije i vezane su nekako za mene da ih ja dovezem i da, pa koliko ja nađem vremena, tako, ali trudit ću se i ja da ih što više dovodim na ovo druženje, jer ovde oni nalaze svoj mir i razmenjuju iskustva. Klub za dnevni boravak u Staropazovačkom parku radi svakog radnog dana od 9 do 15 časova, a okupljanje naših sugrađanki i veštih u ručnim radovima je svake srede od 11 časova.